Požar je zahvatio unutrašnjost zgrade, prizemlje i međusprat. Potpuno je izgorela direktorska kancelarija u prizemlju, kao i kancelarije sekretara škole i računovodstvene službe. I nastavnička kancelarija koja se nalazi na spratu potpuno je uništena u požaru, kao i jedna učionica. Jasno je da sam još uvek u šoku i da ne mogu ni da shvatim da nešto ovako može da se desi. Šteta je neprocenljiva, materijalna naravno, ali ono što je izgorelo od knjiga i slika, to je nešto što ne može da se povrati. Požar je izbio oko 3 sata posle ponoći. Kako saznajemo, vatrogasce je pozvao taksista koji je video plamen. Brzom reakcijom vatrogasne službe požar je lokalizovan i sprečena je veća šteta. Direktorka i zaposleni u školi sumnjaju da je požar podmetnut. Pazite, iz ovoga kako je to gorelo, mislim, očigledno je neko namer, mislim, prosto je jasna namera bila da nekoga da uništi deo škole ili šta već. Tako da, mislim, ne mogu još u istragu, mislim, ne znam šta će istraga doneti, ali, mislim, svakako je velika šteta. Prva Kragujevačka gimnazija je škola od nacionalnog značaja i pod zaštitom je države kao spomenik kulture prvog stepena. Ove godine proslavlja 185 godina postojanja. Prosto nemam reći zato da se neko usudio da ovako nešto, da na ovaj način se ponaša, ali očigledno ne možemo se zaštititi od vandala i od huligana. Ulazak u školu danas je bio zabranjen zbog istrage koja je u toku, a ispred su dežurali pripadnici policijske uprave i uprave za vanredne situacije. Zaposleni u prvoj gimnaziji, kao i građani koji su toku dana prolazili pored škole, bili su u šoku. Evo stojim od jutra sa ovde, ja sam u ovoj školi proveo 38,5 godina. Sin je me nasledio i vrlo mi je teško da to gledam, potrešen sam. Velika je materijalna šteta. Mislim, ovo stvarno da se desi baš strašno. Ne znam šta da kažem. Iako je požar uznemirio kragujevačku javnost, nastava će i pored štete koja je pričinjena moći nesmetano da se odvija posle božićnih praznika, potvrdila je direktorka prve Kragujevačke gimnazije Slavica Marković.